Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Znam da sam obećao ili nisam u prošlom videu da ću snimati malo češće s obzirom da se nalazimo u situaciji u kakvoj se nalazimo, tako da trenutno i nemam neka pametnija posla sem da čitam i da snimam videe. Imam naravno da pišem neke radove za master, ali to mi dođe svakako je povezano sa čitanjem i sa svim onim što ja najviše volim da radim. A i mislim da vam nije baš potrebno da išta pametnije od toga radite. Što se tiče današnjeg videa, ja za vas imam jedan book tag koji je osmislila Katarina sa profila Prerazmišljavanje, a u duhu je svega ovoga kroz šta trenutno prolazimo. U pitanju je koronavirus book tag koji se sastoji od glavnih simptoma koje koronavirus sa sobom nosi i u skladu sa tim su, da kažemo, osmišljena pitanja koja se odnose na knjige. Pitanje ukupno ima 6, a ja ću pokušati na sva da odgovorim. I knjige koje trenutno nemam kod sebe, pokušat ću da vam ostavim tu sličicu negde sa strane. Prvo pitanje, odnosno prvi simptom koronavirusa jeste groznica, a u skladu sa tim je pitanje knjiga koju iščekujete. E sada, da budem iskren, s obzirom da ja uglavnom čitam knjige koje su odavno napisane i izdate, ne postoji ni jedna knjiga koju konkretno možda iščekujem u budućnosti, sem, eto, ako bih morao da navedem jednu, to bi bio 5. deo o privatnom detektivu Kormoranu strajku Roberta Galbraitha ili J.K. Rowling. Evo ovdje dole na polici imam sva 4 dela, dakle Zov kukavice, Svilenu bubu, Uspon zla i posljednje je Smrtonosno bela. Tako da bih čekao taj 5. deo koji ne znam ni kako će se zvati, ni kako će da izgleda. Čak sam i googlovao malo da vidim da li postoje neke naznake, da postoje neki sitni, onako prećutni znaci da će ta knjiga izaći, međutim ništa od toga još uvijek nema. Tako da budem iskren, ne znam. Ali eto, jedna od knjiga koju bih, ako bih mogao da je navedem, je svakako ta. Sljedeći simptom jeste kašalj, odnosno knjiga koju ste najduže čitali. Bez imalo stanke da razmislim i bez imalo dvoumljenja, to je definitivno Čarobni breg Thomasa Manna. Naravno, ne mogu da se sada setim nekog srednjoškolskog perioda, ali mislim da definitivno nijednu knjigu nisam toliko dugo čitao, posebno u srednjoj školi ne bih ni mogao, zato što idu pisani zadaci, kontrolni zadaci, prosto morate već mnogo brže da sve to pređete. Tako da mislim da je Čarobni breg definitivno knjiga koju sam ja vremenski najduže čitao, ali s obzirom da ona predstavlja i veliku prekretnicu u mom životu, mislim da mi nije žao ni jednog momenta koji sam proveo uz nju. I postojala je još jedna knjiga koja onako se takmičila, bila je tu do Čarobnog brega, ali on definitivno ima prevagu. E sada, treće pitanje ili treći simptom, to je otežano disanje, knjiga koja vas je ostavila bez daha. Prvo kad sam pogledao ovo pitanje, zeo sam da razmislim koja mi je to knjiga zaista onako kad sam je pročitao baš ostavila bez daha u bukvalnom smislu. I sad su se tu ređale razne knjige, razna štiva koje su mi bila sjajna, manja sjajna, ali nisam mogao da nađem taj efekt kao da me zaista ostavilo u bukvalnom smislu i u nebukvalnom bez daha. I onda mi je naravno pala na pamet knjiga Ljubavnice Elfride Jelinek. Definitivno ta knjiga me u bukvalnom smislu ostavila bez daha. To je bila prva knjiga posle ne znam koliko vremena koju sam ja pročitao za jedan dan. Ja sam doslovno, kad sam ustao, krenuo da je čitam i uveče završio, zato što nisam mogao prosto da je ispustim iz ruku, i ona je imala i ostavila je taj efekat nedostatka daha u meni, i to je definitivno knjiga o kojoj i dan danas razmišljam i o kojoj sam razmišljao i nakon čitanja. Definitivno nešto što vam ostaje, i Elfride Jelinek ima takav stil, vrlo je oštra, vrlo je dinamična i vrlo pitka. Tako da svakako su to Ljubavnice Elfride Jelinek, to je jedna od knjiga koju bih mogao na prvu loptu da navedem, koja me potpuno razoružala u svakom smislu. Sljedeći simptom jeste bol u grudima, knjiga koja vam je slomila srce. E sada,
Prva knjiga koju bih naveo, čitao sam je u srednjoj školi i u pitanju je Vreme smrti Dobrice Ćosića. Ovo je vrlo čudno, s obzirom da se meni koreni uopšte nisu dopali. Koreni su mi bili toliko jedno nenaporno u nekom sadržajnom smislu, u smislu shvatanja, već prosto mi je bilo predosadno to štivo. I kako je napisano i radnja mi je bila nenaporna, nego nije me zanimalo šta se dešava u toj knjizi i šta će da se desi. I onda se desilo da smo čitali Vreme smrti i ja sam se u potpunosti oduševio ne samo nastavkom sage o porodici Katić, već i svim onim novim, da kažemo, pripovedačkim tehnikama koje su se tu uvele. Prosto sam više osetio knjigu, posebno se sećam Vukašina Katića i istina, ispalo mi je blokče, i nekih sitnih detalja kao što su pelerine i kao što je njegova žena koja nosi taj povez oko očiju zato što je uvek imala migrene i taj miris drveta i tako dalje koji nekako evocira sećanja. Baš mi je onako nekoliko živih stvari ostalo u glavi. Sad naravno koliko se sećam baš imena likova prošlo je dosta godina. Ipak imajte u vidu srednja škola, ja sam završio posle toga i fakultet, evo sad sam na masteru, tako da ima baš i prošlo godina. I mislim da je Vukašin Katić bio definitivno taj lik koji je bio moj omiljeni, možda se i varam, ali mislim da nije, mislim da nije. Tako da je definitivno Vreme smrti jedna od knjiga. Sada, ja sam vam pokazao ovu knjigu koja nije Vreme smrti, ovo je Vreme vlasti, ali prosto je bila knjiga Dobrice Ćosića koja se nadovezuje, pošto koreni imaju nekoliko tih nastavaka i onda sam vam stavio ovo čisto da vam pokažem. Tako da eto, ali ću pokušati da vam nađem negde pravu sličicu. Imam ovde od Ćosića još neke stvari, ali nemam Vreme smrti, čini mi se, ali sam baš tražio gore pa mi je izašlo ovo, rekao hajde. U svakom slučaju, to je jedna od knjiga, dakle Vreme smrti, a sledeća knjiga, to jest nije knjiga, ali bih ja, kada bih mogao da biram, iz Kortasarovih školica izdvojio Magino pismo Rokamaduru kao posebno književno delo i kao posebno remek delo. To je definitivno jedno od najboljih, možda i najbolji deo čitave ove knjige, slobodno mogu to da kažem. Nešto je se potpuno prelomilo u meni kad sam pročitao pismo i šta više za one koji me prate na Instagramu i na Facebooku, imao sam potrebu da nastavim Magino pismo Rokamaduru, tako da možete pročitati moj lični doprinos i nastavak tog pisma. U svakom slučaju, eto, to su neki od odgovora na ovo pitanje. Sledeći simptom jeste dezorijentisanost, knjiga koju niste razumeli. Da budem iskren, ne sad zato što sam ja neka prepametna osoba koja sve razume, ali nije mi trenutno pala na pamet nijedna konkretna knjiga koju uopšte nisam razumeo. Možda tokom studija postoje neke knjige koje meni su bile manje ili više jasne, ali tu uvek postoje razna pomagala, postoje interpretacije, postoje tuđa pisanja o toj knjizi, dakle, tu su profesori, ne postoji ni jedna knjiga koju ja sad u celosti nisam razumeo, tako da nisam ni mogao da odgovorim konkretno na ovo pitanje. I ono je ostalo prazno. I poslednje pitanje, šesto, simptom je modre usne, odnosno pitanje knjiga koju ne preporučujete. Sad, ovo je previše rigorozno bilo za mene, kao knjiga koju uopšte ne preporučujete, to bi značilo da je to knjiga koja meni u svakom smislu katastrofalna, ali eto, ako bih mogao da navedem jednu knjigu, nekoliko knjiga, ajde, koje ne preporučujem, to bi svakako bili Besmrtnici, Chloe Benjamin. Definitivno smatram da knjiga koja posle 50 strana nema šta da vam ponudi. Znate, to je jedna od stvari koju ja ne podnosim kada ljudi kažu, na primjer, knjiga ima 500 strana i oni kažu, pa sačekajte da pređete pola, posle postaje zanimljivo.
Jel vi kada idete na muzički koncert ili kada idete da gledate film, jel vi idete od polovine pa kao gledate do kraja? Mislim, moramo gledati celovito umetničko delo. Naravno da ne može svaki deo biti podjednako jak, ali ne možemo imati toliko velik raspon, dakle, toliko veliki jaz između prvog dela, sredine i završetka. I uvek se vodim onim što je Aristotel rekao u poetici, dakle, da delo mora da bude celo lepo. E sada, da li ono može da bude celo lepo, to je drugo pitanje, ali moramo težiti toj skladnosti. Tako da, definitivno, Besmrtnici, Chloe Benjamin, nešto što ne preporučujem. Takođe, tu je i Veliki pad Petera Hanke, a mislim da imate definitivno mnogo kvalitetnijeg štiva na koje možete da utrošite vreme, ne na Hanke, a ova knjiga meni bar nije apsolutno ništa donela. Ni u jezičkom smislu, ni u smislu narativa, ni u smislu same priče, odnosno radnje, potpuno jedno osrednje delo, tako ću da kažem, tako da svakako možete uzeti nešto, eto, ako ste razmišljali prosto da uzmete Veliki pad, uzmite Gospođu Dalloway i Virginia Woolf, eto. To su definitivno, eto, tih šest pitanja koja se nalaze na ovom spisku. Vi ako ste dokoni, možete mi pisati ispod koji su vaši odgovori na ova pitanja. Ja ću se potruditi da vam ostavim sličice sa strane ukoliko to bude moguće. S obzirom da mi je ovde na selu malo sporiji internet i onda se trudim da postavim video odmah putem telefona zato što ide mnogo brže i pre možete prosto da pogledate video, ali potrudit ću se da to uradim. A vi, ukoliko vam se dopada video, lajkujte i vidimo se u nekom narednom. Ćao!